E. E, baš ti hvala, idem samo da kažem. Ide, gdje ćeš? Šta hoćeš, brate? Pa mislio sam malo. Neću. Makar da se ljubi. Neću. Molim. Ne mogu. Ne, ti si od onih koji uvek znaju šta hoće, a... Ma nije, ja sam od onih koji uvek znaju šta neće. Znaš, jedino tako dobijem ono što hoće. Dobro, a molim te, samo da probamo, evo da pokušaš samo jednom da ne, da prestaneš, da nećeš. Samo vidimo kako će bude. E, nemoj da ideš, molim. Neću, neću. Samo, mislio sam malo, a? Molim te. Ne mogu, ajde, samo ne mogu. Ajde, da pokušamo, samo da probamo. Aha. Da prestaneš da nećeš. Nemoj šta će... Nemoj da ideš. Nemoj da ideš, molim te.